Ovo niko nije očekivao. Romana Panić je navodno nedavno prihvatila ponudu produkcije da za 100.000 evra uđe u reality u kojem će između ostalog ispričati kako je završila iza rešetaka. Kako kaže izvor, Romana je dobila ovu ponudu čim je kročila iz Austrije u Srbiju. U prvi mah nije želela ni da sasluša poslovnu ponudu koja je doduše bila znatno manja od ove poslednje koju je nedavno prihvatila, koja doseže neverovatnih 100.000 evra. Za taj novac je pristala da ispriča sve detalje pljačke i hapšenja iz priče o izvor blizak pevačici. Kako je rekao, Panićeva je nekoliko puta odlazila na ružičastu televiziju i tajno se sastajala sa glavnim producentima i svaki put imala nove zahteve, a tek nedavno je uspela da se dogovori. Prvo su je nudili znatno manji honorar, ali ona nije želela ni da čuje. Osim što je podigla sebi cenu za neverovatnih 100.000 evra, zahtevala je i da ne bude svih 10 meseci u realityu, već da ostane maksimalno 5. Ispričao je dobro obavešteni izvor i dodao da je imala još neke zahteve. Tražila je frizera jednu nedeljnu, kao i da ne bude kažnjevana ako spava duže od ostalih zadrugara, da joj se ne oduzimaju honorari i da deo novca dobija na ruke pred sam ulazak u reality, ispričao izvor. Romana Panić bi navodno trebalo da se useli u zadrugu pred novu godinu. Podsećanja radi, Romana i njen vernik su početkom ove godine u austrijskom gradu izvršili krivično delo pljačka bankomata, čime su protivpravno prisvojili na desetini hiljada evra.